Prijatelju, nema više, molim, pa ti znaš da ja imam pritisak. Burazeru, samo se ti druži sa mnom i od sad nema ni pritisak da te pritisak. Pajza, I kad ti kažeš, onda u redu. Prijatelj, veliki drugar, od nas dvojica nećemo da se rastajemo ni kad spavamo. Prijatelju, ko te poljubim? Znaš, prijatelj, mnogo mi je žao, jel? Veruj mi, nisam još malo loše namere. Ma nema veze, to nema veze, važno je drugarstvo. Pesme